Pa, dragi moji, evo nas, sad već češće se nalazimo skoro u kineskim automobilima, nego u automobilima zapadne, da je nazovemo evropske demokratije, koja je trenutno, možemo reći, u potpunom haosu. Malo ćemo da ograničavamo motore s unutrašnjim sagorevanjima, malo nećemo da im nađemo, jel da, supstituciju, kako ćemo to da izvedemo, pa smo se onda setili, da, pa to će biti električna energija, a onda smo počeli da pravimo, jel da, mi u Evropi ogromne, preskupe električne automobile koje nimo ko da kupi i onda smo, narodski rečeno, prdnuli u čabar, mislim, Evropa, što se tiče automobilske industrije, pa i šire. Mi u Srbiji smo to već odavno uradili, još 90-ih, tako da znamo kako im je sada. Sada se čuvena evropska, jel to beše komesarka, von der Leyen, dosetila da kaže, ljudi moji, pa mi moramo narodu da ponudimo Volks automobil, narodni automobil, odnosno mi narodu treba ponudimo automobil za koji ima novaca, da ga plati. Pa sad Evropa razmišlja kako će da proizvede mali, a jeftin električni automobil, da zadovolji političke ambicije, ali i da zadovolji one koji uzimaju pare od proizvodnje automobila, a ta dva neće ići. Jednostavno, za sve to vreme Kina stoji sa strane, mudro posmatra i onako baš manevriše kako treba. Evropa u elektrifikaciju, oni električne automobile, mnogo jeftiniju Evropu. Evropa kaže, bro, ajmo, mi ćemo malo hibride, oni, opet mnogo jeftinije hibride u Evropu, da bi došli do toga da sve što Evropa zamisli Kinezi realizuju, a to ću vam reći i zašto malo kasnije. I eto nama da se vratim na sam početak ovog testa i odgovora zašto sada skoro imamo više na testu kineskih automobila nego evropskih. Do duše i tu je poplava, nema ko nije sad ušao u tu priču i ko zna i ko ne zna i ko radi 5 brendova, pa mu je neki kineski 6, jel da, od tog verovatno nema ništa. Jer jednostavno koliko god pare bile slatke, ne može sve da se radi u isto vreme, kvalitetno. I s obzirom ti kineski brendovi rastu ko pečurke posle kiše, evo nas u jednom potpuno novom brendu koji se predstavi ove godine na sajmu automobila u Beogradu, a i tu nas Kinezi malo onako, što kaže, treniraju ovaj naš rečnik, da lomimo jezik, kad izgovaramo brendove automobila. On se zove ovako JMEV, a nalazimo se u modelu EV Easy. Dakle, JMEV, EV Easy, a u prevodu to vam je jedan klasičan kupe sedan, dužine 4,7 metara bezmalo, sa 2,7 metara međuosojinskog rastojanja i ako gledamo na kategoriju vozila, ni po čemu ne odstupa od onog na što smo se mi već navikli. Ono u čemu odstupa, to je svakako dizajn. Mogu vam kažem, s obzirom da smo bili dugo u Kini, da smo obišli Kinu, da je ovo automobil koji izgledom najviše liči na tipičan kineski automobil. Otprilike, ovako izgledaju sada gotovo svi automobili u Kini, vrlo malo je još onih starog dizajna kakvi dolaze kod nas, kod nekih brendova. Sada su manje više svi ovako, da kažem, futuristički, izgledaju jako zanimljivo. Mogu da kažem da su i lepi, meni se bar dopada ova linija ovako. Ono što se ne vidi, što ne piše, a što može se nasluti, to je izvanredna aerodinamičnost ovog JMEV EV Easy-a, koja ima koeficijent 0,26 i slobodno možemo reći jedna je od najnižih u današnjoj automobilskoj industriji, a ne treba mnogo biti mudar pa zaključiti da je mali stepen otpora jednak i manja potrošnja energije prilikom kretanja. A što se unutrašnjosti tiče, tu je, nekako da budem iskren, kad uđete u jedan kineski automobil, sve ste videli, ali samo pitanje da li monitor stoji uspravno ili horizontalno, nijedan ne stoji kosom. Eto je od uvijek bio sam nas, muškarac, da imam kako izgleda kad stoji koso. Monitor, jel da? Ovo što možemo sada vidjeti, to je manje više klasika. S druge strane imamo zanimljiv infotainment koji je vrlo, da kažem, jednostavno napravljen. Lako se njime rukovodi. Imamo ove ikonice koje su crtane kao za malu dečicu, dakle, i za nas starije, da možemo da skapiramo šta se dešava. Ono što mi se dopada, to je da imamo
pogled što se kamera tiče 360 stepeni oko automobila. Ceo ovaj komandni most isto standardno, ono električni, da dole imamo prostor za smeštaj stvari ili šta, nema menjača, pa onda može tu da se napravi prostora za još neke sitnice. Na ovoj imitaciji brušenog aluminijuma tu imamo još i par komandi, a kada smo već kod aluminijuma, treba da kažem još jednu vrlo bitnu stvar što se tiče same strukture ovog automobila. Naime, konstruktori JMEV automobila su odlučili da naprave ovakvu limuzinu, a da ne bude previše teška. Sa baterijama od 63 kWh, automobil je težak oko 1570 kg. Dakle, njegova težina je na nivou prosečne težine standardnih automobila sa motorima sa unutrašnjim sagorevanjem, što možemo kažemo da su na neki način postigli sad jedan već veliki cilj, a to je da su lepo olakšali automobil uz nekoliko uslovno rečeno trikova. Prvi trik je u onoj baznoj konstrukciji karoserije koja je sačinjena od povezanih elemenata čelika i aluminijuma koji su spajani na visokoj temperaturi pod visokim pritiskom i samim tim smo dobili značajno lakšu karoseriju, ali zahvaljujući ovim legurama čelika smo dobili i vrlo čvrstu karoseriju. Sve u svemu mogu reći da zahvaljujući toj konstrukciji, ali i uštedi na nekim detaljima enterijera, smo došli do toga da je ovo lagan automobil i prilično ekonomičan. Kad kažem ušteda na detaljima enterijera, to ne mislim na ovo što se vidi. Ovde je sve onako bogato. Uslovno rečeno malo staromodno, sedišta su onako bez posebnih štepova, baš kao da ste uzeli kožnu Simpo fotelju sa početka 80. godina, dakle bez nekih egzibicija, bez nekih štepova, jednostavno, ali široko, dugačko, baš što se tiče sedalnog dela i udobno, to je ono što moram da kažem. Onako ako me pitate šta je najveća karakteristika ovog JMEV Easy-a je svakako udobnost. Oni elementi koji se ne vide, na kojima se štedelo zbog težine, ali koji se čuju, to je sama izolacija automobila. Budući da su električni motori tihi, izolacija električnih automobila mora da bude mnogo bolja nego ovih standardnih. Čuje se kako se točkovi kotrljaju, čujemo prilično i elektromotore. Dakle, to je jedna stvar koju bi svakako trebalo ispraviti ukoliko želi da se stremi ka premium segmentu. Inače, napravim malu digresiju za sve one koji se čude otkud sada Kina ovako na velika vrata u automobilskoj industriji. Pa sve je počelo još davnih dana, mnogo pre sajma automobila u Šangaju, tu negde sa kraja 50. godina, kada je na mesto premijera Kine došao čuveni revolucionar, drug Zhou Enlai, i koji je već tada usmerio Kinu ka ovoj perspektivi i koji je već tada utro puteve moderne Kine koja će povezati komunistički sistem i najnaprednije tekovine civilizacije što danas imamo. U njegovoj rezidenciji u Šangaju, na tom mestu gde je utrt put Kine za današnje doba, smo se uverili da vjerojatno nije ni sanjao, vozeći se u svom Buicku, da će jednog dana automobilska industrija Kine praviti bolje automobile i više automobila nego Amerika i Engleska zajedno. A možda i jeste sanjao i planirao. I kako kaže njegova ekscelencija, ambasador Kine u Srbiji, na proslavi 76 godina Narodne Republike Kine i 70 godina čeličnog prijateljstva između Srbije i Kine, Kina se sada nalazi, verovali ili ne, pri kraju svog 100-godišnjeg plana napredovanja. Tu negde, po mojoj proceni, ima još 20 godina, ali ovih 20 godina, dok je još stari plan na delu, kreću sa planiranjem za narednih 100 godina kako će se razvijati i kako će izgledati Kina. To je, ne samo što ih ima 1,5 milijardu, nego velika razlika u odnosu na nas, koji ne planiramo ni za juče šta je bilo. A kada su planovi već takvi kakvi jesu, kada je čelično prijateljstvo tako kakvo jeste, ima i nešto ekskluzivnih informacija za vas. Evo, pa mi smo produbili na neki način to prijateljstvo između Narodne Republike Kine i Srbije, tako što ćemo od 2027. početi sa proizvodnjom ovog divnog modela u Sremskoj Mitrovici u Srbiji. Da se vratimo mi na ovaj naš automobil, malo u tehničke detalje. Malo čas sam rekao, za pogon, odnosno za smeštaj energije, zadužena baterija od 63 kWh.
pokreće ga motor od nejakih 110 kW i to je dobra stvar. Dakle, nisu preterivali sa snagom agregata. Napravili su ono što treba vozaču, a to je nekih, evo čujete, to je ono što sam pričao o zvučnoj izolaciji podvozja, to je nekih 160 konjskih snaga, 225 Nm obrtnog momenta koji se razvija odmah, jel tako, kod električnih motora. Nema ono da postignemo 3000 obrtaja, pa da onda imamo maksimalni obrtni moment. Ne, maksimalni je čim dotaknemo papučicu gasa, imamo maksimalni obrtni moment, što mu daje za pravo da izmere njegovo ubrzanje do 50 km na sat, koje iznose 3,9 sekundi. Dakle, u gradu, na semaforima, bit ćete sigurno prvi u odnosu na sve ostale automobile koji se pogone sa motorima na unutrašnje sagorevanje. Do stotke je vjerojatno nešto sporiji, moja procena, nisam ga merio, tu mu treba oko 11 sekundi, ali to nije toliko ni bitno. Bitno je da i prilikom 80 km na sat, kao što ja sada vozim, on fascinantno dobro ubrzava, što je bitno za bezbednost, za sigurnost preticanja, ali što je bitno i za njegovu samu ekonomičnost. Ono što sam ja izmerio u ovom našem višednevnom druženju, to je u gradskim uslovima saobraćaja njegova prosečna potrošnja negde između 12 do 14 kWh električne energije na 100 pređenih kilometara, što nam teoretski, a i praktično garantuje da, bar po ono što sam ja izmerio, možemo da pređemo oko 400 km sa jednim punjenjem baterije u gradu. Na otvorenom putu to se značajno smanjuje, jer pri brzini veće od 120 km na sat tu već trošimo 20 kWh električne energije na 100 pređenih kilometara, pa čak malo i više, što znači da na otvorenom putu nemamo više od 300 km, što nas dovodi do sledeće stvari, a to su brzine punjenja baterije i snage punjenja baterije. Bar kako fabrika kaže, na onom naizmeničnom AC, uslovno rečeno kućnom punjaču kakav i mi imamo, maksimalna snaga punjenja baterije između 6 do 10 kW. Međutim, ono što smo mi izmerili je negde snaga punjenja drastično manja, 3,5 kW, što znači da ukoliko dođemo u svoju garažu i ukoliko imamo ovakav punjač, da nam treba nekih 10 sati punjenja, dakle koliko je noć za nekih 200 km koje planiramo da pređemo u toku dana. Na jednosmernim, takozvanim DC punjačima je situacija slična. Deklarisano je 30 kW da je punjenje, ono se bar u početnoj fazi baterije dok se ne formatira, zamislite, ovde mora se formatira baterija u onom staromodnom smislu, ta snaga punjenja negde bila oko 14 kW, da bi vremenom rasla i došla do 30 kW, što znači da nam za 200-250 km u gradu treba otprilike sat vremena da napunimo bateriju do tog kapaciteta. Nije to malo potrošenog vremena, ali šta je dobra stvar? Upravo ove niske snage punjenja baterije i način na koji se ona puni nam garantuju njenu dugovečnost. Takođe imamo i rekuperaciju prilikom kočenja i oduzimanja gasa koja takođe proizvodi električnu energiju, ali ona nije toliko drastična i toliko snažna, dakle ne remeti mnogo sam baterijski sistem, negde u proseku oko 20 kW kod prosečnog kočenja, kod naglih kočenja je maksimalna 50 kW, ali to traje vrlo kratko, što znači da s ovom niskom snagom punjenja i na naizmeničnu i na jednosmernu struju zapravo neki način štedimo bateriju i upravo zato ona u JMEV, EV Easy, ima garanciju od 150.000 km ili 8 godina. Ono što još nisam rekao da je maksimalna brzina 140 km na sat, a da je cena bez subvencije države negde oko 30.000 eura. Realno gledajući, za ovaj novac teško je dobiti veći i komforniji automobil, uzeo da zaključim osnovnu njegovu karakteristiku, da bi mogli reći da je ovaj JMEV EV Easy zapravo jedan odličan, luksuzni automobil za gradsko kretanje, jer je tu zaista ekonomičan. Za ova duža putovanja, zbog ovog sistema sporog punjenja baterije, ne možemo reći baš da je šampion, ali za one koji će veliku većinu svojih kilometara provesti u gradskim uslovima i voziti se na relaciji, recimo Novi Sad-Beograd, ovo je apsolutno idealan automobil, a još bolji je ukoliko je njegova namena da bude za posao, recimo u taksi floti, a tu ćemo sada čuti šta je zapravo istina. Jer ono što bi rekli, ako koza laže, rog ne laže. Aleksandre?
A pored dosta luksuznog interijera koji naginje ka premium segmentu, moram biti iskren, privukla nas je i dosta niska cena za ovakav model vozila. Klijenti su prijatno iznenađeni, pre svega zbog lepog interijera, puno mesta ima vozilo, dosta je udobno i jako dobre vozne karakteristike ima.